Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi show Bliz. Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli. Kraj burne nedelje i vreme je za vašu dozu razonode, kontraverze i najsočnijih priča bez cenzure. Ona se povukla sa javne scene nakon učešća u realitiju u kojem je najavila brutalno raskrinkavanje reality zvezda poput Dalile Mujić i Aleksandre Nikolić. Međutim, kako ona kaže, nije imala vremena da ispriča sve, pa njeno večerašnje gostovanje u studiju, jedne od najkontraverznijih emisija Hype televizije, zaista obećava. Ona je plava, bombastična i obožava svoje silikone, koje voli da istakne u prvi plan. Ima taj problem. A kako komentarišeš navode da je njegova devojka trudna napolju? Mislim, katastrofa. Večito ta diskriminacija. A kako se otprilike kreću tarife tamo? Još jednom napustit ću. Ona iz realitija neće dobiti više od 50, pa ajde i 100 neka bude. Švajcarska Bujanovac, sponzori, večeras istina izlazi na videlo. A mnogi će biti u šoku ko je sve obilazio mesta o kojima se govori već sezonama, ali i šta su radile tamo i za koliko novca. I onda ide Bata Dubai, jer tad si u full, opremljena tip-top. Jeste vi normalni? Na iznenađenje mnogih koji ga vole, ali i onih koji ga vole malo manje. U večerašnjem specijalu će nam društvo praviti i ozloglašeni ili obožavani Zvezdan Slavljić. Kod nas nema sredine, a nema ni cenzure. Ko želi istinu, na pravom ste mestu. Ako ne može da je podnese, spremite maramice. Vreme je da počne show Bliz za Dijamant Kosti. Ostanite uz nas. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije pune skandala, kontroverzi. Kao što ste čuli u najavi, taman na kraju nedelje, kada je vreme za opuštanje, mi onako prodrmamo tu nedelju do kraja i onda možete lepo da uživate u vikendu, imate o čemu da pričate uz jutarnju kavicu. Večerašnja gošća, čuli ste u najavi, ali ja moram večeras da napravim izuzetak i da najavim prvo Zvezdana Slavljića. Dobro večer tebi, dobro večer tvoj sestri. Dobro večer, Zvezdane, kako si? Dobro je. Dobro je, a? Da. Kako ti se čini sve ovo? Kakve su reakcije to što si tako često, što se kaže, naš stalni gost, po znacima navoda? Pa ne znam još uvijek šta sam, koji mi je status, ali mislim da sam ja najviše iznenađen ovim svima, ali dobro, za sad mi dobro ide. Osjećaš se kao kod kuće? Pa s vama da. Pa viš, kako je to lepo kaže sa vama da. A znaš što ja moram i da te pohvalim? Odlično si se snašla. A da, sad. Dobro, ja čitam i komentare, da, stvarno. Ne, aj ovako. Subjektivno. Ako moram da kažem onako po tom reality jeziku. A to je Esperanto. Zvezdane, nazve smo te oprale. Nakon onog Zvezdane, da ti skuva Anđa kaficu i one emisije, ja mislim da to bio debakli, sad si, boga mi, ozbiljno ispikao. U prevodu trebam da budem uvijek gost, ne voditelj. U prevodu treba da budeš opušten. Tako je. Dobro. Eto, a kad smo već kod te priče, ajde da se nadovežemo, mi namjerno večeras sa gošću naknadno uvodimo, zato što će da bude skandalozno, baš zbog ovoga što ću da pokrenem sad ovu temu, ali moram da te pitam kad smo kod kafice i svega toga, masovno nam šalju poruke i fanovi i oni sa druge strane. Pa ajde da pokrenemo tu temu, pa ćemo onda dovedemo gošću kao šlag na tortu. A viš kako si sad nervozni? Kao dijamant. Ja ga odužila. Poenta što ćemo mi naknadno dovedemo našu večerašnju gošću i ja ti se unapred izvinjavam što te nismo pripremile na to, ali mi želimo da vidimo tvoju prirodnu reakciju. Tako je. I sad ja moram da te pitam, a zanima i naše gledalci, i to se svuda pominje i eto, ekskluzivno u show Blizu na Hype televiziji otkrivam, da li si ti ikada drogirao Anđelu? To je teška reč. Pa znaš kako, tako pišu. I onda ja moram bukvalno tako da te pitam. Zato što moram bukvalno tako da te pitam. Jeste, da. Ne, zato što to su bukvalni komentari. Da, i onda će da bude, sad ste preokrenuli. Ne, bukvalno te pitam da li si drogirao. Gle, prva stvar, ja ne mogu stvarno nikog da teram bilo šta da uzima ili da ga teram na bilo kakve stvari, sem ako ta ista osoba neće. A to nije bilo drogiranje, ja sam dobio
mogu kažem sad, ajde kažem, svoju redovnu terapiju. Moju redovnu terapiju koju sam imao možda malo više, gde je devojka zatražila više puta da popije to, da se smiri, što apsolutno iz tih nekih opravdanih razloga tamo što ste gledali sam skroz razumeo. Sad dobro, naravno, ovi moraju da naprave neku priču. Pa to je napravljeno kao, a daj mi, a onda ti kao, šta daj mi? Pa ne znam da li je, jel vi znate, jel ona izjavila to ili su to njeni ovi fanatici? Pa fanatici pre. Pa fanatici, onda mi je glupo što sam odgovorio, ali dobro. Da je ona, onda bi ovako isto odgovorio, mislim... Da, ali sigurno, kažem, ti zanima, jer se provlači non stop. Ajde da stavimo tačku više na tu temu. Prosto nije u redu, ako nije istina. Ne, naravno. Znaš šta, stvarno, bez nekog zezanja, tamo stvarno treba ponekad nekome to. Jednostavno bila je i ona u toj turbulenciji totalnoj. Apsolutno razlog koji je bio je ono, bilo da se opusti i da legne da spava, mislim, a ne da nekoga... Samo sad će ponovo s tobom postaviti komentari i ja bih voljela da objasniš, ti si tada imao terapiju za srce, ali tako? Ja imam, da, terapiju za srce i za spavanje koju koristim već od kad sam operisan i pre toga, tako da jednostavno to je za spavanje tableta koje je koristila da se opusti i da legne. Što nema veze sa životom da nekoga daleko bilo drugi. Pa dobro, ja se izvinjavam na terminu, ali prosto sam morala tako da... Ne, jeste, okej, nego znaš šta, razlika je tabletu dati nekom za smirenje i drugi da te, ali dobro, oni bi napravili vjerojatno da sam i otrov je stavio. Da, a zašto ona sama nije tražila od produkcije? Nego je tražila od tebe? Da. Pa malo i to ide, sad ne bi te lagao, jer znam da je izlazila nešto kod psihijatra, psihologa, sad je to stvarno bilo davno, sve u svemu, kao što bi ti dao, ako me pitaš da ti dam lek neki za glavu ili brufen, tako sam ti ovo dao, možda, jedina stvar koju mogu da me osude je da sam na svoju ruku, ali to je jedino što... Dobro, sada izvinjavam se, Zvezdane, ovo nismo te uputile u sve ovo, ali ja sad moram da pozovem našu gošću da nam se pridruži. Došao je trenutak. Stigla je gošća? Ajde. Otkucaj srca. Tutup, tutup, tutup. I idemo zoom na Zvezdana. Ajde, da. Hoćemo da pozovemo gošću mi da može. Dijamant Kosti. Dobrodošla, mačkice. Šta je ovo sve šljokica? Ljubimo sve, da se ne zdravimo sad. Da. Kako si? Odlično. Izgledaš fantastično. Hvala, takođe. Mnogi nisu očekivali tebe kod nas u studiju, s obzirom da se medijski manje više ne eksponiraš toliko kao ranije. Pa dobro nam došla na Hype televiziju i sigurno smo da će večeras biti burna emisija kao što smo i najavili. Bolje vas našla i nadam se da. Kao što vam je svaka emisija. Pa hvala ti puno. Kako se tebi čini ovo naše druženje sa Zvezdanom? Pa moram da kažem da mi se sviđa. Ja ili druženje? Reci, slobodno. Ne, pa pitao sam. Govori. Mene zanima odgovor. Pa ne, reći ću ono što mislim, jer ja sam iskrena. Vi me znate da sam ja iskrena. Ja ili druženje? Ja ili druženje, šta ti se sviđa? Druženje? Mislim, kako misliš ja ili druženje? Evo, ti se sviđa Zvezdan? Ne, nećemo sad to tako. Ali tako rade pametne žene. Mislim, ne znam da otvorim teglu, ne znam da otvorim teglu. I da zavrnem sjelicu, ne znam. Ne znam. Tako je. Pazi, on je jako pametan čovek. Ja to moram prvo da kažem. Meni se sviđa emisija vaša. Sa njim. Jer ja sam primetila da on priča sve iskreno kao i što misli i što jeste. Jer dosta njih, kad izađu iz tog realitija, oni u stvari pričaju stvari koje nisu takve. Lažu, mažu, izmišljaju. Samo da bi bili interesantni publici. A on to ne radi. Ne radi on to radi publike, radi bilo čega, nego on priča onako kako jeste. Da. I baš pratim i sviđa mi se. A je realno, koliko smo u prednosti mi sada? Da je, na primjer, konkretno, eto, Zvezdan svakodnevno tema tog realitija, ali mi bukvalno svaki put imamo ekskluzivu kao iz prve ruke. Jeste. Znaš? Jeste. Znaš koliko je to prednost? Pa, iskoristite tu prednost. Mislim da koristimo maksimalno. A znači, ti ipak ne koristite, a ne da ste... Naravno, to koristimo, mi smo žene. Dobro, nisam razumeo za ovo pranje.
Aha, za ono pranje. Za ono pranje. Tako su rekle. Tako su rekli da su me oprale. Da su me oprale. Ja sam rekla da smo mi oprale Zvezdana Slavnića, nas dve, zbog njegovog prvog gostovanja na Hype televiziji kada je imao emisiju sa tadašnjom devojkom. Dobro. Ona kafica i ono, da ti anđel skuva kaficu. Ja sam rekla da je odličan. Hvala. Kao i vi, naravno, vi ste prelepe. Ja moram da kažem da se ja vama divim. Ja se pitam, da li su bliznakinje ove zaljubljene? Ili koji je recept? Dobro pitanje. Ili koji je recept? Mene stvarno interesuje, one su svaki puta lepše i lepše. Ja sam zaljubljena u Hype televiziju u svoj posao. Kakav cringe. Što bi moja čerka rekla. Da, slažem se. Dobro, može vaš odgovor. Ne, nego prosto kada je... Čekaj, pusti. Njega zanima nešto sada i idemo reklame. Ne, kada je žena zadovoljna i kada radi posao koji voli i kada je sa kolegama koje poštuje i koje voli, onda naravno da će da bude... Dobro, ali ja moram da vas prekinem. Znači, ali mi prvenstveno smo uvek prvo zaljubljene same u sebe. Tako je. Dobro, ko ne voli sebe, ne može da voli drugu. Pa koliko njih ne vole sebe? Evo vidimo, iz dana u dan sve i svašta. Žene su najlepše ili kada baš cvetaju u ljubavi, ako se ne opuste previše, ili kada raskinu. Kad raskinu, onda to je grmilica. Ili kad se razvedu. Pa to raskid razvod. Malo je jače od raskida normalno. To sad ćeš da vidiš šta si izgubio. Sad vidiš kakav sad. Tako je. To je da on pomisli, a u stvari si se bacila u problem pa se sređuješ. Zašto ona priča o ovome kad... Šta? Kad je zaljubljena u poslu i u Hype. Ja sam zaljubljena u poslu, da. Ja kažem ovo u slučaju raskida sa dečkom. I kuca, za kucu se zaboravila. I kuće, a to kupiš kuće posle raskida, da, to sam ja imam 2. Da. To i nema neke razlike. Kao uteha. Pa šta, šašoljiš se malo. Ajde da se nadovežemo. Svaki drugi komentar, ne pratiš aktualne reality, da? Da. Mislim, pratim ono. Ove što je sad tekući, da ne kažem da je aktualan. Tekući reality. Tačno se nadovežem na ovo što sam rekla da nema neke velike razlike. Kupiš kuće pa ti onda ne nedostaje više dečko kada raskineš. To sam rekla, lupila sam, ali nema veze. Ali sam se super nadovezala. Kako komentarišeš ponašanje Anđele Đuričić prema Gastuzu? To može negdje da se pogleda. Evo vidiš, ajde svi da prevrnemo očima, pošto više... Ona je odlično to odgovorila. Sa trepuškama. Vidi ovako, mislim, moram da odgovorim jer sam u emisiji, ali ja smatram da takva osoba uopšte ne zaslužuje niti odgovor, niti da se ona komentariše. Po meni. Gastuz je po meni... Ja ne bi njega da vređam, zato što on ipak ima, eto, da kažemo, neko ime od ranije. On je sebi dopustio svašta nešto. Ali misliš da je sad baš nisko pao? Skroz, totalno. Mislim, niže. Ja mislim da nikad niže pao nije. Mislim, sa kojom je devojkom zajedno. Kao što kažem, nisam došla da blatim nikoga, niti Ali što da ne? Kad sam te već pitala. Pa pazi, ona ima veliko mišljenje o sebi. Visoko, da. Visoko, da. Ona ima visoko mišljenje o sebi i ona traži u stvari nešto što uopšte ne postoji. Mislim, ti tražiš muškarca jer tražiš ti mušku osobu koja će da te voli ili ti tražiš slugu. Šta ti tačno tražiš? Hoćeš ti da poniziš muški rod ili želiš ti da uživaš sa njim? Pa dobro, složiš se da generalno današnji odnosi jesu malo pomereni, nisu više prave vrednosti kao ranije. Ja iskreno u tu ljubav ne verujem. Verujem u onu ljubav sa njim, jer se tu baš videlo da je stvarno se zaljubila. Ovo je prva gošća, ali prva gošća ko tako komentariš. Ja moram... Znam, ali to je ono, ko jedino, i da ne kažem ko ne može da vidi. Samo trenutak da objasnim zbog čega to kažem. Ne, baš me zanima. Tada se to videlo, ta njena zaljubljenost. Sada ona teši neke rane svoje, neke frustracije, nešto što nije mogla da istera do kraja, da kažemo tako, sa njim. A šta je ona htjela da istera? Očigledno je nešto htjela, ali mislim, on je muškarčina, nije budala. Hvala. Ne, pa pričam, ja tebe ne znam, razumeš?
Mislim, ja sad tebe mogu najgore moguće da pljujem, da kažem ovako, ali ja ne mogu da te pljujem jer te ne znam, razumeš, niti sam nešto loše čula, dobro to što ona priča, to... A dobro, to razumeš, može da pričaš šta hoćeš. Svako priča posle raskida svašta nešto, razumeš. Da. Ali ja u ovu ljubav ne verujem, mislim da je Gastoza mnogo ponizla, da se on dosta dao u toj vezi, da radi svašta nešto za nju, da to neće da opstane. Ja tu ne vidim ništa nešto ono. Ja mislim da će on nju da trpi do onog trenutka dok njemu ne padne mrak na oči. Ja, mnogi komentarišu da je Gastoz zapravo dobio dobar honorar. Jer vrte se neki klipovi da je Gastoz na samom ulasku rekao Pa da to radi zbog honorara. Da je neki zadatak. I onda na nekom sastanku kada je pričao nešto sa Anđelom, rekao ja sam tu zbog tebe. I sad su oni to pomešali da je napravljeno kao da je dogovorena priča. Ja to ne verujem jer Gastoz voli ovaj tip devojaka. Njemu su sve slične bile. Mislim, slične, glupo je sad to tako reći slične, ali mislim, tamna, duga kosa, mršava, tako, to Gastoz voli. Tako da, pa pazi, njemu je interesantno, godinu dana mora nešto da se radi unutra. Zatvoreni su. A kako komentariše? Moraju nekako da se troši. Još da se troše, nego... A kako komentarišeš sada... Jer on na kraju neće, izvini što te prekidam, ali on na kraju neće ispasti budala, mislim, zna se koji spada budala. Ko? Pa muško nikad. Kako to? Pa. Kako muško nikad? Pa muško nikad. Ono misli nakon odnosa, na to misliš? Pa. Nakon što, da. Uvijek nekako devojka na kraju ispane iskorišćena. Naravno. Pa dobro, u ovom slučaju stvarno ne može ona da bude iskorišćena, mislim, svi vidimo. Koliko stvari mi sve vidimo. Pa pazi, mi vidimo svašta nešto. A kako komentarišeš navode da je njegova devojka trudna napolju? Pa pazi, meni to više ništa ne iznenađuje, jer vidimo i Terza i Milica, mislim, mene to više ništa ne iznenađuje. Danas ti je to kao dobar dan. Ali zašto produkcija ne saopštava to? Svi mediji bruje o tome. Pa ako je to stvarno istina, ja mislim da neće da saopšte sigurno zbog Anđele, da oni ne bi raskinuli, jer njima ovo sigurno ide u prilog, da se ovo vrti između njih. Ne ide u prilog. S nama ljudi, ali to je jedna važna životna situacija. Dobro, možda će... Ja ne znam da li je to stvarno, ja to čula nisam. Možda će za neko vreme, ko zna, na dugo je. Možda. Možda se ubaci pa bude malo interesantnije sad, zavisi. Da. Kao što kažem, moguće da sada im pije vodu. Ja ne znam kakva je to devojka kad Gastoz uopšte nije bio u Srbiji, tako da ne znam odakle sad ta devojka. To je njegova devojka koja mu je pomagala kad je bio na Tajlandu dok je bio u zatvoru. To sam čula, da. To sam čula. Hajde onda da se okrenemo na drugu stranu. Ti si mi najavila da ćeš da mi raskrinkaš jednu osobu koja ti se opasno zamerila. Dobro. Ko ti duguje pare? Pa pazi... Kao Zvezdan. Zvezdan, da. Pa dobro, to što mi Zvezdan duguje, to... A ima nešto tu, jeli? Šalim se. Neki neizmjereni račun. Pa duguje mi... Gruja mi duguje pare. Opa! Gruja mi duguje pare. Gruja si njima se? Tako. Čekaj, samo on ili oboje? Samo on. On ih je tražio. On ih je tražio, bravo. Koliko para? Pa ne znam, ali da pričamo o cifri. Pričaj. Pa više od 1000 evra. Šta? Odakle tebi 1000 evra? Ne, ozbiljno, po kojim povodom? Šta, kocka? Ne. U pitanju je bila saradnja. Pustio mi je pesmu koja se meni svidila. I dogovor je bio takav da mi rezerviše tu pesmu dok ja dođem u Srbiju. Na kraju da dođem, da mi pusti muziku i sve to što... Ti si kupila zapravo pesmu, ili tako? Pa nisam je kupila, nego kao, eto, da kažemo, neki depozit, rezervaciju. Tako. I dečko je prvo rekao, kao, pa možeš ti meni kao 500, kao za rezervaciju. Kažem, da, naravno mogu. Posle 3 dana me zove, kažem, možeš još 500, kao, treba mi hitno nešto. Kažem, naravno može. Posle toga zove, možeš još... To ja razmislila, čekaj bre, stani polako. Da. Kako 500 po 500, nigde pesme nema. A pritom je on bio kod mene na slavi sa njegovim bendom. Oni su svirali i pevali i sve je bilo okej, sve po dogovoru. Tako da ne znam zbog čega je to uradio. Posle toga smo trebali da se čujemo, da se vidimo, da snimamo to. Mislim, ja da snimam, ne on. Nije duet, nego je za mene pesma bila.
I ništa se nije desilo. Čovjek se jednostavno više nije javio. Uzeo pare i to je to. Uzeo je pare i doviđenja. Da, ja sam čula da zapravo on duguje mnogima novac. To je tačno. To je tačno, da. Ali To sam ja čula. Da, i da je navodno koristio Mimu baš za to. I to sam čula. Ali meni nije jasno, ako je on nju koristio za to... A kako je koristio? U kom smislu? Pa zbog novca. A u kom smislu? Šta? Pa ja se pitam u kom smislu, kako je ona njemu nabavljala taj novac kada ona nije pevačica, nije igračica. Šta ona tačno radi? To je ono što sam ja pitala kada sam bila unutra, čime se ti, devojko, baviš. I nisi dobila odgovor? Ne. Pa dobro, unutra kad uđu, navodno su sve manekenke, voditeljke. Sad su svi modeli voditelji i tako to razumeš. A kako komentarišeš Aneli? Pa zbunjena je žena. Zbunjena je, izgubljena nekako u prostoru. Moram da kažem, gotivila sam je u njenoj prvoj sezoni. U ovoj drugoj ne gotivim zato što je pala je u mojim očima jer tolika ljubav o Janjušu, svašta nešto. Onda blatila svog bivšeg muža, ispadala je žrtva. I sad na kraju ti uđeš unutra i da se pokažeš kao dama, da ostaneš do kraju dama i da pokažeš neku vrlinu sebe, da, ne znam, ona je pričala da zna da peva, da želi i ona time da se bavi, ne znam, da je to uradila. Stvarno. Koji su skinuli, valjda, tako nešto? Dobro, to ne znam. Kažem, umjesto da je pokazala nešto kulturno, ona je počela da pije na žurkama, da se baca i da juri ovog malog, kako se zove? Mateju. Mislim, stvarno. Mislim, meni je strašno. Sad moram te pitam opet, ti si najavila da imaš neke informacije za Dalilu. I sad ja moram te pitam, s obzirom da je ona otišla u Ameriku, ja sam negdje tamo čitala po komentarima da je ona zapravo zabranjena tamo i da je deportovana. Da, zato što je prekršila vizu. Mislim, tako piše u komentarima. Nije zabranjena. Zabranjen ulazak. To možda je zabranjeno zbog vize. Tako je, da. Nije to ništa strašno. Nije ona zabranjena. Zabranjen ulazak. Da. Zabranjena je. Zabranjena je, da. Ne sme da priđe, da. Koje je tačno pitanje? Pa šta znaš o tome? Pa, eto, znam toliko koliko si ti sada rekla. To sam pročitala. Mislim da tu ništa strašno nije. To je u svakoj zemlji tako, ako nemaš državljanstvo ili ako nisi udata, može to da se desi, to ništa strašno nije. Da li smatraš da je ona sa njim zbog papira? Ne. Ja sam... Neću da kažem. Ja sam, neću da kažem. To je dobro, meni obično izleti. Pa ne, pazi, ja sam nekako Dalili tada još predvidela u zadruzi da će ona, neki moj osjećaj mi je rekao da će ona otići negde daleko. Ja sam njoj tada rekla to lično. Ali rekla se će se pomeriti s Dejanom. Pa i Šepak je daleko. Zato što sam mislila da što se zbog realitija, da. Ali sam vidjela da će otići daleko. Tako da ja mislim da je njoj to top, da je njoj lepo tamo. Ne vidim ništa tu loše. Od čega ona živi tamo, šta misliš? Ne znam. Šta misliš? Pa mislim da to YouTube to šta radi. Pa njen dečko, ja mislim da ne znam. Znači, ipak misliš da ga koristi? Ne verujem. Ne bih rekla stvarno da ga koristi. Pa mislim, nije on sad milioner da bi ona njega koristila. Šta je? A ko je on šta će ona njega da koristi? Ja koliko sam videla, običan je dečko, radi normalan posao. Ja sam čula da vozi kamion. I ja sam čula da vozi kamion. Šta imalaš u tome što vozi kamion? Pa ništa. Pa jedino si ti nešto čula loše, je dečko, tako da... pitanje. Ja sam samo rekla čime se bavi. Ali meni je to super. Da. Kamionđe. Aj, opasne su. Dobro. Ajde, molim te da mi prokomentarišeš. U stvari, ajde tebe Zvezdana da pitam. Da li si TikTokovao sa Dalilom? Jesam u početku nešto. Ali sad da ne davim sa tom platformom u smislu tih igara, ali ne znam, posle nekog vremena nismo još. Da, kako, jel smatraš da ona dosta zarađuje? Jer ona je tamo stvarno pričala neke cifre, je li to moguće? Da je od TikToka kupila auto i tako da nešto mnogi znaju. Može, naravno, da. Ako je popularna i ako ima u svom live-u puno ljudi, zavisnosti koliko je gifteju, da.
jako je moguće. Da, a po onom rangiranju što imate, jel... Pa, znaš kako, ne znam, jeste, ona je tu nešto, sad da kažeš, u vrhu što se tiče na primjer, u nekom na balkanskom nivou. Na Balkanu, dobro, da. Sad, možda u posljednje vreme nije, ovo kad odlazi ne, ali možeš, tamo sad ja da ne pričam te stvari, imaš te mečeve kad se zorganizuju i tu stvarno može da se zaradi jako puno. I ja moram Zvezdana da pitam, da prokomentariše meč, ali boks meč Filipa Cara. Nema toga, to je posljednja rubrika. Ajde prokomentariši mi. Pa nemam pojma šta da kažem. Pa ne znam šta da kažem. Evo, mogu samo jedino da ga pohvalim za jednu stvar, da je ostao sve 4 runde na nogama, da nije pao u nesvest. Sve ovo ostalo manje više... A misliš da je bio spreman? Pa šta god da je, ne da ga sad kao nešto blatim, ja to ne radim nikada. Bože, pa ne kažem ti ja da ga blatiš. Ne, ja ga blatim. Ono što smo vidjeli smo, ja kažem da svako ko uđe u ring i bude 8 minuta na nogama i samo nek skakuće i nek drži ovako ruke, je pobjeda. Tako da... Tebi pobedio Car? Ne, pobjeda generalno sebe. Znači, kad bi ja ušao i izdržao 4 runde, meni bi bilo to pobjeda. Sad, kažem... Što si tako fin? Mislim, svi smo gledali. Ali šta sad ja trebam da pričam? Treba budeš iskren, to svi očekujemo. Ja ti si muškarac koji... Iskren, dovoljno mi je to. Imaš više od 3 tuče, da kažemo. Aj, lupam sada, ali... Pa to ti kažem. Od 3 tuče ti ideš na ego, bre. Nema veze. Muškarci mogu treba ići na ego. Hoću da mi prokomentarišeš kako je tebi izgledao taj meč. Pa, kako je, to je amaterski meč, ova reality stasu, stara ili ne znam šta. Da. I ne, kako živi, verovatno. To je viš ko influencer, je li tako? Pa ne znam, da, kako živi, kako ne, on čovjek, po meni je super što je izdržao to. Sad, kako je izgledao boks meč, kako može da izgleda boks meč ljudi koji ne znaju. On kaže da se bavio boksom. Meni to nešto ne deluje da je tako, ali kažem, i ovaj momak je isto posle 2-3 runde i on se umorio. Možda izgleda bolje od njega, ide u teretanu i to, ali kažem sad nešto, eto. Možda pio Coca-Colu pred sve u svemu, znaš šta god da ga, kako god da načni mane iz to, kako on izgleda fizički i ne znam šta, sve to okej. Možemo sad pričamo pola sata o tome, ali po meni je samo ta stvar što je izdržao 4 runde i borio se, je meni ono svaka čast. Ja konkretno kao žena, kad sam videla, šta s tebi nije svidjelo? Pritom znam, jer smo radili, on je baš i gostovao baš u show blizu nas da smo pričale sa njim, gde je najavljivao taj meč. I to je stvarno, kako da kažem, baš i pompezno najavljivano. Pa tako se radi. Ja kao žena, kada gledam, ja verujem da su se oni spremali. Verujem da je to tako, ali mi nije realno da vidim, na primjer, Filipa Cara sa tim dečkom u onom meču, u onoj borbi i onda vidim Uki Ku koja je raskrvarena akcija. Ona je pokidala. Ono je borba. Kapiraš kad uporedim te dve stvari, nešto mi tu ne ide. Sad ću ja nešto da ti objasnim. Gledaj, žene u ringu i u oktagonu, one nemaju, kako se zove, uopšte taktiku. Žene uđu i tuku se do kraja. Mora da budeš baš na nekom ozbiljnom nivou da bi to ubacili ozbiljno neko znanje. Njih dve su ušli i rokale su se. Ovo je bar znala gdje da udari kuda je raskrvario. Oni su izašli koji iz salona. Ja sam gledao da se i ona spremala. Ne, naravno, ali skidam kapu za njih dve. Jer nema ništa. Ušla je i rokale su se. A što znači žene? Kako misliš? A šta žene? To znači... Pa ne, on hvali, on kaže da žene idu do kraja, da su borbenije. Ne, ja znam to kad kaže ko vozi ili žena vozi. Ja znam tu rečenicu kod muškaraca. Zato što od 90% žena slabo vozi. Kak je to veze ima? A to kao žena. Naravno, zato što je važnije da izgledaš lepo dok voziš. Ajde na ferku. Dobro, ne. Na ferku, a? Ajde. Mi smo ista kategorija. Evo te zategnem jednom. A fora da se cimaš. Pa cimni se malo. Ajde. To, fora je. To je za promo. Kad se već zateže. Dobro. Jel sam u pravu? Ajde, komentariš mi ti. Pazi, u pravu si, jesi. Ja sam gledala Ajde.
Reality igrači, kao što on kaže, to je početničko, ne može tu ništa mnogo da se prokomentariše. Treba tu još dosta rada, truda da bi to izgledalo svetski. Znaš šta, da se spremo 3 godine. Ja mu želim u svakom slučaju puno sreće, ako je krenuo... Svi mu želimo puno sreće, samo da to izgleda kako... Ako je krenuo tim putem, super, ali... Ako je krenuo tim putem, da, ali treba tu mnogo toga. Vidio sam ga već u onaku trenerici, ovo ide i najavljuje već mečeve na TikToku, tako da verujem me. Pa dobro, čim je izašao, idemo, igramo sutra do 5 na pobede, on je već bio na TikToku, tako da nema veze, naravno. Zato i kažem, svaka čast i to što je ušao 4 runde po 2 minuta, ja znam koliko je i meni je to, a za njih, za Uki i ovu devojku svaka čast. Da, one su se pokidale. Nema to, evo sad zapamtite, kad budete otišli kući, pustite svaku žensku tuču. To nestaje se. Jest. Muškarci, dobro, 90 kila, 150, 80, jaki su, moraju da paze, jer ako neko krene, može da se izmakne. Kod žena nema ta surova, ta snaga da može iz jednog udarca padne. I onda one to rade. I sportu svakom su tako. I u košarci, fudbalu i u svemu. Vidiš, večito ta diskriminacija. Šta ti? Ne, grešiš. To je kao isto za fudbal. Tražile su Amerikanke, pošto su američka reprezentacija osvojila sve što postoji. I bile su jako ljute koliko dobijaju novca. Ako se računa koliko muškarci. Evo razlog zašto. Kad je fudbal u pitanju, kada muškarci igraju, stadion od 50.000 je prepun. Kada igraju žene, mnogo je manje posjećenost, bla, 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 bla. Zašto? Došlo je dotle da je ta američka reprezentacija igrala sa poluamaterima i sa nekim ljudima koji su bili, ne znam koja, 6. liga i ne mogu da sad tačno da ne držite za reč, naravno izgubili su 15, ne znam koliko, 1. To je razlog. Ja sam mislila što naš stadion manje prima. Pa zavisi koliki je stadion sad, koliko može da prima, to je nešto drugo. Bukvalno mi je došlo ono... Nije, moraš samo taj deo da izbaciš iz glave. Da. Stadion izbaci. Stadion. Gde živiš ti sada? U Srbiji. U Srbiji? Zato što si jedno vreme provodila u Švajcarskoj, ali tako? Ne, odavno, više ne. Odavno. I sad ja moram da te pitam, ne možda mi bežeš sa odgovorom. Dobro. Koje reality učesnici, da li postoji reality učesnica sada u aktualnoj sezoni koja se bavi prostitucijom? U Švajcarskoj? Sada što su... Joj, ja iskreno ne znam. Ne, iskreno, stvarno iskreno. Rekla bih da znam... Sad kad izađu pa... Možda je neka koja ja ne znam. Možda sam ja već otišla da ne znam. Da. Nemam pojma. Ne znam stvarno. Ne znaš. A kako se otprilike kreću tarife tamo? Informativno. Tarife? Čega? Čekaj, si ti nju to... Ja mislim da nije te razumela pitanje. Nisam, ja pitala... Jesi pitala, čekaj, jesi pitala ko je sad trenutno u reality, a da ona zna da je prostitutka? Tako je, rekla sam da ne znam. Aha, to. A onda sam je pitala kako se kreću tarife. Ja sam mislio da ona rekla... Iskreno, nemam pojma, to najbolje da pitaš ove zadruge kad izađu, ako idu za Švajcarsku, koja im je tarifa. Zato što bila nam je Elektra u emisiji, ona... Gledala sam, da. I rekla je da Zvezdana ima popust i ostalo. I koliko? Na 500 franaka. Jer to ovaj novogodišnji popust ili? Nije mi rekla za taj. Nije taj. Franaka, jel? Od 700 je krenula, spustili smo na 500. Tako da smo još malo trajali. Zato te pitam, da li je to skupo za reality učesnike? Kako misliš za reality? Naravno da je skupo, mislim. Zamislim da reality učesnice, da li je Elektra Elite ima višu tarifu od reality? Da. Jeste, a? Da. I za Švajcarsku? Šta za Švajcarsku? Ne, ja pričam sad o Elektri. Ona pita za Elektru konkretno. Ne može Elektra da se meri sa nekim nebitnim facama, razumeš? Nije dobro, nego što... Ja mislim da nije ona rekla neku cenu veću nego što jeste u Švajcarskoj sada. Naravno da jeste. Rekla je veću? Pa, ona je Elektra. Ne može neka obična devojka. A koliko se okvirno kreće ono da ti znaš? Pa ne znam stvarno, ako se tamo kreće, ne znam. Ja sam mislio da je... Proradio je mozak, ne znam. Nije nego ne znam da je Švajcarska, mora da je 3 put skuplje sve. Kao što i kilo paradajza skuplje. Nije to isto što i hlebi. Ali nije sve kvalitetno. Ne radi se o toj ceni, razumiješ? Dobro, ajde sad čekaj, reci mi za kvalitetno. Ne može sad mi nju da merimo sa nekom iz realitija.
Ona iz ja pričam generalno realitija za tamo. neće dobiti više od 50, pa ajde i 100 neka bude. Koliko to evrima? Šta? Ja mislim da je slično, da. Možda malo manje. Šta je to, čovječ? Razumeš? 100 evra, to ti je to. Zašto? Mislim, mi ne možemo da pričamo o njenim ciframa, njene cifre su ono... Da. A ja znam neke devojke iz Srbije, što su bile ranije, ne znam da li su i dalje, to je jako niska cena. Koliko otprilike? 100? Pa, Ispod? znalo je da bude ispod. Daj šta daš? Pa Šta ne one baš sada daj šta rade? daš, ali šta rade? Pa ne Jesu rade dalje ništa. tamo? Da. Vidiš? Malo tamo, malo ovde. I koliko otprilike je radni staž jedne prostitutke? Molim? Pa ne, Nemam kako ona to pojma. možda zna? Pa znam, stvarno. živjela je u Švajcarskoj, očekujem da znate stvari, jer tamo je to kakve veze legalno. ima? Sad ja odem u Švajcarsku na izlet i ti ćeš da kažeš legalno, ja bi koliko pitala. para. Pa dobro, pitala bi jer tamo je legalno. Otkud ja znam živim u Srbiji, čovječe. Šta ti je Nisam makla pitanje ovdje. bilo? Što si ti tako Dalje od Barajeva informišeš, ne nisam razumem. otišla, bre. Jer si bila u Švajcarskoj? Jesam. Jel ti se sviđa Švajcarska? Ne sviđa mi se, ne. Matori daju malo para. A ja Pa sam ne, čula nego- da fudbaleri malo para daju. Pričamo o fudbalerima, ja im Pa ne bi naplatila. ja sam tako čula od devojaka, sad da li je istina ili nije, mislim, ne znam. Ne znaš možemo- kritice? Od sezone do sezone? Tako sam čula. Šta, od koga si čula? Od tih devojaka. Pa ja te sad branim da ti nemaš veze s tim da nemaš pojma gde su prostitutke, sve ti sad kažeš čula sam od tih devojaka. Naravno da živi sam tamo. čula, ja sam živela tamo, ja sam čula svašta nešto, ja sam to pričala kod vas i tada, ako se sećate. Sećam se. Tako da nema to ništa sa mnom. Mislim, možete vi da bacate loptu kako god hoćete. Ja te branim, sad se ali ne vredi. Kako god Ne, hoćete. prosto ja znam da Dijamant ima informacije, razumeš? I onda hoću da to saznam. To su osnovne informacije, čovječe. Da, osnovna Mora svaka kultura. znati. Ja sam to Osnovna pričala kultura, davno, osnovna tako da To ništa kultura, više pa, nije skriveno. Nije tabu tako više. Ne, te devojke što se bave time, evo, skoro sve su to priznale. Niko više to i ne krije. Ali čekaj, Tako da ja mislim da to više uopšte nije nešto da... Da, ali zašto onda nakon toga demantuju? Kao priznaju, dobiju kao simpatije publike, kao jadna, sigurno je trebalo da prehrani porodicu, kao neke što su priznale Tako nešto, je, kao da. nisu imale šta drugo. Mislim se, na trafici si mogla podjednako da zaradiš Tačno tako tako, hlebu. tačno tako. Ali eto, i onda posle toga kažu, ne, to je bio reality. Pa očigledno je ona shvatila šta je uradila. Shvatila Koliko je lupila? Pa shvatila da je ovdje to nije legalno možda. Ma ne, Pa ne verujem da zbog toga. Više zbog publike, zbog naroda. Možda malo izvođeni informativni razgovor. Ne znam šta bih rekla. Pazi, na tu temu je jako teško pričati jer danas svaka druga se bavi time. Nažalost. Misliš generalno ili nešto u javnom ovom biznisu? Čekaj, svaka Ne, druga. generalno. Ne pričam sad o javnom biznisu, mislim. Ne, svaka druga. Ja brojim koliko nas ovdje ima. Jedna jest. Tako da više nije tabu tema. Svaka druga priznaje, svaka druga nekako je lakše da se bavi time što je meni to jako ružno. Mislim, ružno. Šta znači ružno? Svako ima pravo da se bavi čime hoće. Njen Mislim, život. tvoj je život, tvoj, moj. Radite šta god hoćete. Pa da ja mislim da si ti dala odgovor samo sebi. Da im je to kad uđu, kažu, dobile su simpatije i kad već su skrenule baš pažnju na sebe, kao što sad ti rekla i dobila to, u stvari to je neko ono... Reality. I onda kad više to ne treba, onda je, dakle ja. Vidio sam, izvini što, ajde, ćeš ti? Ne, ti završi. Gledao sam snimak taj, kako se zove, kad si ušla tek. Kad si ušla u reality, pa sad ne znam koji dan, pa su te pitali nešto, pa si rekla i za Dalilu i za Aleks si rekla onako, baš si onako bila oštra. Mislim, je li to ono što si znala ili je isto nešto snimala, htjela si da ih pecaš malo nešto ili... Pa ja mislim da sam na tu temu sve odgovorila. Ja nemam pojma, ja sad... Prelistaj malo pa ćeš vidjeti. Ne bih uopšte da pričam ni o Dalili ni o Aleks. To je tema, mislim... Ne moraš da pričaš, a to stojiš iza toga. To je već prošlo. Ja sam izašla iz realitija, uopšte ne želim da se vraćam šta je bilo pre 2 godine, šta je rečeno, šta je ovo, šta je ono. I znaš šta, to nije Švajcarska, to je već Bujanovac.
Mešamo babe i žabe. Dobro, Kapiram. ajde. Znaš, ide Švajcarska. Odgovorit ću ti ide na svako Švajcarska- drugo pitanje. Ne znam A što uopšte- se tiče To mi je bilo ljudi zanimljivo. Jer od pre 2 godine i mene iz realitija, neću da Niđe odgovorim. veza, ona u To je Dubaji otišla odavno. Razumeš me? Gledaj, ide Bujanovac, Dobro. a ja mislim da ćeš ti do kraja emisije- Budva. Slobodno, još sipala sam ti vodu, znači slobodno još ljusni, onako će... znaš, ali gledaj, Ja ima. mislim da će ovo da leti ovde. Gledaj. Ne, za tebe. Gledaj, znači ide Bujanovac, kapiraš? To je rekla Elektralit. Bujanovac, onda ide Švajcarska. tu se ono, i onda ide Budva, kapiraš? I tu si već A ne, prvo pucaš. Budva pa Švajcarska. Ne. Ide Švajcarska pa Ona Budva. zna. Razumeš? Ona A ja je zna. prekidam. I onda ide Bato Dubaj, jer tad si u full, opremljena tip top. Eto vidiš, ja u taj Dubaj nikad nisam bila. Ja izgleda mi se ide isto A ni u tako sa Budvu svega. ne ide. Ja idem u Budvu redovno. I tamo ide. Jaj. Redovno. Ideš redom, jel? Pa da, nisam još do Dubaja. Nisi stigla. Upalim jedan stepenik. Dobro, mnogi komentariš, u stvari, to sam htjela da te pitam. Da li si tada, kada si ušla, mnoge je ta neka iskrenost koštala? Konkretno, evo vidiš tvoj stav da ti striktno ne želiš nešto da komentarišeš, prosto dosta ti je. A koliko te je koštalo u smislu da su te smarali ti hejteri, pljuvanje, zbog svega što si iznala u realitiju? Najiskrenije, niko me nije smarao, niko me nije pljuvao, svi su me hvalili, svi su rekli da mi je svaka rečenica bila na mestu i da se vidi dok pričam da li sam iskrena ili lažem. Da. Slažem se. Ali zašto si se povukla onda na kraju? Kako misliš da Pa sam kažu, povukla? mislim, čitala sam komentare sada i zbog emisije, onako, ali prosto znamo se. Ja prosto znam kako ti funkcionišeš kada nešto nije u redu. Znači, ti si se bukvalno pred kraj, što kaže i Dejan, isto malo pre sam baš pričala s njim, ugasila. Misliš posle realitija? Ne, U realitiju? pred kraj, pred tvoje izbacivanje. Pazi, ja u reality nisam ušla da bi se takmičila, da bi ja pobedila, dobila neko mesto ili bilo šta. Moj je cilj bio čista reklama. Da. Ali sad će da Ali sam kažu se šta. pokazala jako dobro, reklama je reklama, okej. Ja sam iznala svoje mišljenje za svakog. Ljudi su to procenili jako dobro. Jesu. Dobila si podršku, ali ima dosta komentara da si se povukla. Pa nisam se pronašla ja među njima. Razumeš? Možda je shvatila da je dovoljno se izreklamirala. To sasvim dovoljno. Što se tiče mojih pesama, ja sam pričala, mislim, mogla sam ja da pričam malo više, da ovo, da ono, ali prosto ti u tom okruženju nemaš vremena da praviš neku reklamu za svoj biznis bilo kakav, jer su to sve idioti unutra, razumeš? Ili možda se svađaš, ili da komentarišeš, ili da se pljujete, ili nešto peto. Da li je potrebno da ispravljaš obraz da bi dobila reklamu u realitiju? Da li je potrebno? Da se istakneš po tome nešto, da bude ono... Pa pazi, kako za koga? Ne znam šta znači ispravljati obraz, ali ti onog trenutka kad uđeš u reality, ti moraš biti svesan da moraš biti spremna na sve. Bukvalno na sve. To da li će biti igra, istina ili laž, nije bitno jer publika misli da je sve istina. Tako da, kapiraš? Jeste to kad ode u etar? To je to. To je to. Šta ode otišla? Kako komentarišeš to što je Anđela Đuričić pričala da je Zvezdan Slavnić maltretirao, a potom demantovala to, međutim u produkciji to niko ne forsira, samo Pa ja bih prije rekla da je ona njega maltretirala nego on nju. Po nekom... Kada smo pričali? Po nekom mom utisku, jer ja nju znam lično, jer sam je upoznala tamo. Meni se kod te devojke iskreno ne sviđa što prvenstveno, znaš kako, kad devojka nema neku higijenu, da je prvenstveno čista osoba. A ona se ne kupa?
meni se to ne sviđa, razumeš? Od te tačke mi već vidimo kakav je to karakter. Čekaj, da budemo jasni, će kaže, priča, da li misliš na fizičku higijenu ili mentalnu? Videli ste, ja sam imala uporno te svađe sa njom jer smo spavali u istoj prostoriji. Šmink. Ona se, razumeš, to je sve nešto rasvrtrljeno, razumeš, posteljina se ne pere, kupamo se kad stignemo, smrdimo svi, mislim, ja sam jedina mirisala u toj kući, kao što su mnogi potvrdili. Mislim, mene pipneš za ruku, ja mirišem cela, razumeš? Da li je moguće da se nije kupala? Čekaj bre, kako možeš to? Evo, Zvezdan će da nam potvrdi. Ja ne znam šta je ona radila sa Zvezdanom, on zna. A što se tiče pranje, mislim... Pa zna. Znamo da nije oprala zubića, a sad aj dalje. Znaš kako? Ja kažem, ja kad vidim osobu ovako, odmah procenim... Moraš na mene da pokažeš. Ili ovako. Ja odmah procenim da li ima kvaliteta i kakva je to osoba. Razumeš? A mi o nekoj devojci koja ne drži dovoljno ličnu higijenu, ne znam šta da pričam tačno. Ja smatram da je ona njega maltretirala. Smatram. To je neka moja procena. On najbolje zna šta je bilo među vama, ja tu ne ulazim, meni to ne zanima, to je vaš život, vaša veza. Ja imam osjećaj da je ona tebi pravila znači horor od života. Sad, ne znam šta je tu tačno bilo i šta ste vi radili. Dobro, ti misliš tamo ili van? Ja mislim generalno, razumeš? Unutra nisam videla da ti je pravila neki horor, ne znam, sad ne mogu da se setim tačno da vratim film, ali mislim da se završila veza tako zato što je ona očigledno slaba sa živcima. Jer Gastoz je, na primjer, dobar dečko. Mateja je dobar dečko. On je dobar čovek. Mislim, ne razumem kako to uvek muškarci nisu okej, a ona je okej. Znači, u njoj je problem, a ne u muškarcima. A meni dalje sad stoji sad... Ja moram pitan Zvezdana, da li je istina da se Anđela ne kupa? Pa ne mogu da kažem to i ne mogu da kažem za njenu sezonu. Da, možda bilo drugačije. Sad, dalje... Dobro pričamo o istoj osobi. Iskreno, u mojoj sezoni da. Apsolutno je vodila računa. To sad ja stvarno ne znam i ne mogu da pričam. Ne mogu da verujem da bi tako lagala nešto. Ja moram da pitam, je li ima veštačku zajednicu? Što komentarišu svi? Ja nisam videla. Ja mislim da ne. Ja mislim da ne. Jer ima neki snimak gde ide kao gde je Gastoz drži za... Da izgleda kao sunđer. Da, izgleda kao sunđer. I to nam šalju masovno, da. Ne, možda samo ne trenira, pa je to malo... Ali dobro, to je opet sad moguće da je sad... Možda sad ima. Ma daj, pa Dijamon, da li bi ti stavila ikad fake dupe? Nikad. Pa nemam. Bolje nemati nego imati plastik. Pa mi zamisli kao ono. Ne plastiku, ovo je sunđer. Nisam protiv plastike, ali kome stoji lepo, stoji lepo. Ma znam, ali da navučeš sa donjim vešom, navučeš i dupe, stvarno je ono, znaš, skinut ćeš se nekad. Čula sam da ima taj neki donji veš. Pa menjaju se, one se valjda menjaju međusobno. I onda vi meni hoćete da kažete da su one čiste. Kako ja menjam s tobom moj donji veš? Možeš dupe, daj mi tvoje dupe da ja sam malo imam, sad ti nemaš jer sediš. Ne mogu da ti dam, ne šalim se. Vidiš. Da. Čula sam baš, skoro sam nešto videla baš na tu foru vezano za zajednicu. Opravdanje za mršave, to ću ti ja da koristim. Opravdanje za mršave devojke koje nemaju, na primjer, zajednicu ili onako, znaš, ti se zapušujuš i pošto stvarno apsolutno ne. Ne čujem. Ja namjerno hoću da budem mršava, da se za mene ne bi lepili svakakve muškarci koji jure samo obline i jednu stvar. To sam da prošla na Instagramu. Potpisana Atina Ferrari. A jeste. Pozdrav za nju i stvarno jeste tako. Nisi lepo rekla. Atina Fevavi, da, okej. Nemoj da te tuži devojka, znači lupaš gluposti. Atina Fevavi, da. Namerno hoće da bude mršava, da se ne bi takvi kao vi lepili za mene. Da. Nego da gledaju moju dušu i moju lepotu unutrašnju. Tako je, a ne obline. Tako je. Jer nemam. Nemam pa nemam. Tako, Slavica, sad je zadovoljna Slavica. Da, okej. Da. Dobro. Ne možda da se uvrede više nego smo jedna drugu. Da. Ajde da prokomentariš, kao ne možeš da ugužiš što se puna zla. Jedete to nešto, znaš. Da. Kako komentariš? Ti si, na primjer, bila ubeđena, čak si i rekla, to sam isto malo pripričala sa
Dejanom. Da li si ti rekla da će Dalila ceo život da se kaje što je ostavila Dejana zbog cara i da će car verovatno da oženi neku devojku koja je fina i koja nikad nije bila u realitiju? Tako je. Ja stojim pri tome. Pa to je sad ova nova, jel? To se ne računa na dete kao nego se računa samo na ženi. Molim? Hoću da mi prokomentarišeš sad to što je dobio dete sa Alex. Pa ne, evo, ja sad ovako javno da im čestitam na devojčici, stvarno mi je drago. Ali stojim dalje pri tome da će car da na kraju da oženi... Maju. Ne. Neku devojku koja uopšte nije bila u realitu. Idemo na prvu rubriku za večeras, a to je Udar sedme sile. Prvi naslov. Dalili i Alex neće biti dobro kada budu ugledali, spremna da ih raskrinka do srži. To je bukvalno prvi naslov. Da. Ikada. Pre nego što sam, da. Uđeš u taj reality. Pošto ste bili u prethodnom realitiju. Da li ste li bila sa Gastuzom tada u toj sezoni? Ne. Na onoj drugoj televiziji, na Happy-u? Pitaš me nešto, ne mogu da se setim. Ali si zakačila Dalilu? Bili ste zajedno u realitiju? Ne. Mi nismo bili zajedno. Ne, ona u Maldive ušla pa onda ovamo. Tako. Dobro. Nije nikako zakačila. Je li to zakačila. raskrinkavanje odmah palo u startu? To je to što se najavljivala u tom intervju? Tako je. Jer ti si konkretno čak i za Aleksandru dala si i ime tog nekog muškarca koji su bipovali, to je cenzurisano i tako dalje, da postoje te neke prepiske. Pa neću ti reći, čoveče. A volim ovaj pogled, znaš. Pa dobro. Fino. Isto to pitanje mi on postavio malo čas. Šta? Je li ti iko tužio zato što si iznala neke informacije? Ne. Da li ti iko pretio jer si iznala neke informacije? Da li mi je pretio? Da. Ako budeš nastavila... pretili u realitiju, nešto da su pričali. Ne, mislim na posla, oni nepoznati pozivi, to se... Ne. Bože, da li ti stvarno misliš da meni može neko da preti? Pa ne, ali... Pa da li... A šta bi se dogodilo kad bi pretili? Pa videli. Zapretio? Ne, Zvezdana, aj ti. Ali pazi, one dve da mi zapreti, ja njih volim, ne bi ja njih. One su... Ne bi bilo ono. Ne. Htjela sam da te pitam vezano za to. Najviše volim to kada, na primjer, i tokom naše emisije ima, mi komentarišemo sve. Sad, to što su nama gosti takvi pa pretenduju nekim reality učesnicima, to je druga priča. Mislim, ne mogu ja sa Zvezdanom da pričam o, ne znam, Zorici Marković ili o nešto. Naravno. Ono što je aktualno, o tome ćemo da pričam, pogotovo što je taj tekući reality. Kada kažu, to nije istina, to je laž, tužit će vas. Mene zanima zašto, kako je moguće, ako je to taka laž, kako nas niko do sad nije... Ja sam malo pre rekla da su to idioti, razumeš? Uđeš unutra, moraš biti spreman gdje si ušao i šta se tu dešava. Seljački to tužit ću te. Šta ćeš ti tužiti? Koga ćeš ti tužiti? Ko si ti da ti mene tužiš? Šta ćeš postići ti sa tim što si me tužio? Šta ćeš zaraditi ti sa tim? Šta kaže? Znaš ti ko sam? Ajde sad. Za malo. Dobro, za malo. Posle. Krenula mi se približava pa sam ostala negdje. Dobro, idemo na sljedeći naslov. Bravo, to je to. Imali su lepo druženje i prodavala se za novac. Dija otkrila da se Alex bavila najstarijim zanatom. Nikolić je priznala sve o radu u Švajcarskoj. Rekla sam Švajcarska. Zašto vi stalno o toj Alex? Alex je sada mama. Ja njoj želim... Ja njoj želim svu sreću. Ona je promenila i lični opis. Postala je mama. Ne želim uopšte da komentarišem tu devojku. Jer ona ne komentariše mene, neću ja nju da komentarišem. Tako je. Sve bilo, to je majka. Neću da se spuštam na taj nivo, ne zato što je majka. Neću da se spuštam ja više na taj nivo da komentarišem reality učesnike. Alo, ljudi, šta je vama? Dajte neke vedrije teme. Evo, na primjer, Zvezda. Kaži. Kako ti stojiš trenutno što se tiče veze ljubavnog života? Da li se pojavila neka normalna osoba u tvom životu? Zanima nas Zvezda. Pa šta da ti kažem? Posle ovog skandala i svega što si proživeo i eto i ti se tužikaš sad, ništa tebi to. Reci mi iskreno, pa eto, čula sam da ste na sudu ti i Anđelo, mene sad interesuje... Ne, samo možda jednosmjerno to. Dobro, jednosmjerno. Reci mi samo, mene interesuje, jer tebi to nije opterećenje. Što me tuži? Da. Pa šta da ti kažem na to? Pa jer ti je opterećenje ili ne? Pa nije mi nikako opterećenje, ne znam zašto da može me tuži. Ajde, čekaj da nam odgovori za ovo.
A što se tiče toga, pa nisam ni gledao uopšte tako dugo vremena. Jer posle ove veze u kojoj sam bio i svega što se dešavalo, iskreno nisam ni gledao to. Ne želiš da uđeš u vezu? Da, nisam, ne, naravno da želim, ali apsolutno nešto ne žurim. Evo ja sad tebi da pitam ako kao muškarca, veruješ li ti u ljubav? Pa, verujem. Veruješ? Da. Ozbiljno? Da. A jer vidiš ti šta se dešava trenutno po svetu? Mislim, evo, trudne devojke na polju, muškarci prave neke pizdarije. Dobro, oni su naravno još klinci. Ajde, pa dobro, neću tako da kažem ko ti, ali mislim da su još baš klinci i mislim da nema, znaš... Da nema tu, da. Pa nekako i ti, okej, 80% ljudi koji uđe tamo, znaš i sama da nemaju veze s vezom, tako da što se tiče tih stvari. A generalno, pa dobro, toga je bilo i bit će. Jeste. Ali mogu samo da kažem sada da je to otišlo malo, predaleko. Pa, jeste predaleko. Jeste. Ali... Da li je istina ono što kažu da bilo ko je zauzet, evo ti se gledamo razred reality učenici, pa evo i Zvezda, bilo ko je zauzet, ko uđe u reality, da je taj brak, veza osuđen na propast? Tako je. Da? Pa videli smo da je tako. Do sad svako ko je ušao, bila je propast. Dobro, Rada i Rade Vasić nisu, ali to je, mislim, stvarno ljubav ono za celu. Dobro, i oni su bili na klimovima. Da. Dobro, ali to je jedno 95% da nije i onih 5 da su nešto uspeli i posle toga. Ali... A što to? Što? Zato što po 85% se dogovore pre realitija da uđemo. Kao sada, ono kaže, aj, mogli bi tamo nešto... Prvo, drugo su klinci, to ne mogu da, znaš, ne možeš ti dogovoriš to. Ne možemo mi da se dogovorimo ako se volimo. Ne, ja ti pričam kako su oni. Tamo kad sam došao, kad sam vidio te klince, kad su mi objasnili stvari da su oni se izdogovarali već u onom karantini, šta će ovaj, kako će ovaj. Sad, neko ko se stvarno tamo zaljubio, neku ušao vezu, opet i te veze su retko koja je... Ja mislim da bi generalno oni koji su na stabilnim nogama i koji je prava ljubav da ne ulaze u reality. Ne, generalno ne bi trebali tamo da uopšte imaju veze, ali pošto znaju da im je to sigurna karta da će ostati jedno 5-6 meseci, onda im je daj šta daš je. Da li si ti zaljubljena? U sebe uvek. Ne, mislim da li imaš emotivnog partnera? Na to mislim. Da. Stvarno? Da. Ko je on? Znači i ti veruješ u ljubav? Znači ti i ja isto, a? Pa pazi, da li verujem ili ne verujem, to je ono znak pitanja. Kako, pa što bi bilo s nekim? Pitala me da li sam zaljubljena i da li imam partnera. Rekla sam da. Dobro, ali to... To je diskutabilno, sad ne znam šta nudiš. Partnera, okej. A veruješ u ljubav? 50-50. Kako sad to znači 50? Pa to ti je single... 50-50. Živimo trenutno u nekom čudnom svijetu smo trenutno nekako. Mi smo... Danas niko nikom ništa ne toleriše više, svako radi šta želi, brzo živimo. I nemaš garanciju ni za što. I nemaš garanciju ni za što. Ne mora da znači da uvek partner nije okej. Ne verujemo više. Nema. Kako? Ne verujemo jednom drugom više toliko. Kao što si rekla 50-50. Ti u startu već kad kreneš nešto ti... Ali složit ćete se i da su generalno ispravljeni odnosi. Muško, na primjer, ne može da bude nežno više, jer to je odmah papuča. Ali to je opet krenulo od neke žene koja mu je rekla da je papuča, razumem. Znaš, i onda ide u krug. Ovo mi se sviđa. Pa jeste. I onda mi zapravo koji tražimo to nešto iskreno, ispadnemo na kraju labilni. Zato je najbolje, ja uvek ženama kažem, najbolje da vi budete... Da se ne smiju kad krenu da počnemo se smeš. I to isto, ali kažem ženama isto, vi u vezi treba da budete i muško i žensko. Onda nemate nikakav problem i nikakvu brigu. Šta će mi ja? Pa dobro, pazi. Šta će mi onda on? To ću ti objasniti posle emisije. Ništa, idemo na poslednju rubriku Show Blitz. Prvo pitanje, da li je istina da si nakon realitija ušla u tajnu vezu sa Filipom Carem? Ne. Drugo pitanje, da li je istina da ti se sviđa Zvezdan Slavnić? Oho. Ali izmislila odlično. Nije istina, trebalo je tasta da protiv. Treće pitanje, da li je tačno da si zarad ljubavi promijenila ime i prezime? Ne. Sada je Zvezdan da pročita jedno. Koje? Ovo prepuštanje. Ajde ti ovo 4 prepiša. Znači, dok on uzme, sad će da mi čite i poruke i sve, si ušao. Čekaj. Sad naočare. Da li si se ikada bavila najstarijim zanatom? Nikada.
I poslednje pitanje za večeras. Sad ide srce. Tutum, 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 tutum. Da li je istina da i dalje šalješ devojke u Švajcarsku i na taj način uzimaš procenat? Pa da, devojka zna posao. Ja ne moram da kažem. Sad će mnogi reći, pa 100% se bavi time, uzima procenat od toga. Tebe baš briga. Mene baš briga, ljudi uvek svašta nešto pričaju, baš me briga. Tako je, a u stvari ti izbacuješ novu pesmu. Tako je, ja izbacam više novih pesama, ne jednu. 2-3 na nemačkom i nekoliko na srpskom jeziku. Ali pričaš ono, da, imam to. Imaš? A ja hoću da naučim to, da izgledam baš onako brzo da pričam nemački. A misliš kao onaj treći krajnik to? Da, ono, duhast. Tako, dobro, pazi. Ja znam da kažem ich liebe dich. Aj, dobro i to. I ono, ich dich auch. Možeš da naučiš we feel. To sam te ja naučila. Baš briga, čao, ja sam izgovorila, to sećam tebe, čao. Ja samo da kažem da će biti u stilu kao riba sa Kariba. Ovo će biti top stvar, zato što mnogo devojke volele ovu pesmu Riba sa Kariba. I bila sam na nekoliko punoletstva. No, najviše u Austriji. Dobro, tu se desilo nešto, to ćemo da pričamo sljedeći put. Šta se desilo? Pa pričam... Na 18. Čekaj, od prošlo 12, znači imao je 18. Devojka je u pitanju. Devojka je u pitanju. Tako da, svako slavlje mi je prošlo odlično, osim, nažalost, to, ali to je njena mama kriva. Da se desilo nešto lovo? Da, pa desilo se, pa gospođa se napila i tražila mi je nekoliko puta da joj pevam Radolepa Rado. Ja se sada pitam, ženo, ne zoveš se Rada, ćerka ti se ne zove Rada, što bih ja pevala 10 puta Radolepa Rado. Otpevala si već par puta. Naravno da jesam, ispoštovala sam gospođu, jer njena ćerka slavi 18. I ona stoji tako pored mene, kaže, nećeš da pevaš ako neću, i ona kako je držala vino u čaši, ona meni na glavu. I zamislite, crveno vino meni po ovoj kosi. Meni dobro nije bilo. Koje boja kose? Da, pa dobro, na tamo se ne bi... Moja reakcija je bila u šoku, onda obezbeđenje je krenulo, ja sam rekla stanite, okej. Stanite, obezbeđenje, oni su rekli kao sigurno, ja kažem da. Međutim, gospođa je nakon 2 minuta isto uradila. Šta? Ponovo te? Ponovo, da. Možda je izgledalo kao da se sviđa. Ne, bre, zašto bi uliva? Priča je gdje sam ja prišla gospođi i rekla sam gospođi još jednom napustit ću rođen. I ona još jednom. I ona je još jednom, ladno. Gdje sam ja nju ščepala. Ja čekam taj deo kad si je ščepala više. Jesam, ščepala sam jer mi je više bilo faktički do ovde. Mislim, čekaj, došla sam da ti ispoštujem ćerku, 18. rođendan, svi slave, svi igraju, svima je sve top, njen muž kulira, sve okej. Ona meni prosipa vino po glavi, mislim, ne znam šta je problem, što ja tebi više neću cijelo veče ljudi da slušaju jednu te istu pesmu. To mi je glupo, brate. Mislim, katastrofa. Gdje sam ja nju preturila preko stola, razumeš, to je bio opšta katastrofa, a klinci počeli wow, cool da snimaju, razumeš, gdje je tu moje obezbeđenje reagovalo, ja sam uzela torbicu i otišla sam, ostavila sam i bend i... Ali na kraju zašto? Jel ima objašnjenje? Ima, naravno. Muž. Tačno, otkud znaš? Uvek je tako. Uvek je muž. Bilo je tako da me je gospođa pozvala je mog menadžera nakon 3 nedelje, tražila me, gdje sam ja bila u fazonu sa njom, ne, u nikakvom slučaju, da je ona rekla ja želim da se izvinim Di, jer objasnit ću o čemu se radi. I gospođa je počela da plače na telefon i kaže meni, pa ja sam u razvodu. Ja kažem, gospođo, ja nisam došla da mi proslavimo vaš razvod ili to što ste vi u razvodu ili što ste još u braku, nego sam došla jer ste vi mene pozvali da ja pevam na 18. rođendan. Ne razumem, jer ste vi normalni, razumem, šta imam ja sa vašim suprugom ili... Pa kao on je punio 18. Ne, kao njegova ta neka, Švalarka neka. da, se zove Rada. Ja kažem, ja sam onda trebala cijelo večer, onda bolje da ste me zvali da pevam vašem mužu. Bolje da smo doveli Radu. Da, da ste vi meni platili da ja dođem da pevam. Da ste tako rekli, pa da napravimo onda tech house na meštaljku, da mu napravimo da bude. Ali čekaj, koliko ja kapiram, to vino je trebalo da ide na njega, a ne na tebe. Ne, ona se naljutila navodno jer je bila kao pod dozom, zašto ja kao nju ne želim da ispoštujem, jer je ona kao u tužnoj fazi. Ali da je ona tebi rekla... U tužnoj fazi? U tužnoj fazi, tako žena kaže. Da je tebi rekla, Dija, vidi, hoću večeras da mu
majku i ona će ga, ti bi pevala cijela Ja bi večer ekstra njemu pevala. Ja bi ga provocirala, primjer ako žena to traži. Mislim, Dobro, šta ne briga. Kad bi se žene samo U dogovorile. svakom slučaju, ljudi, ja sam za sat vremena uzela dobru sumu novca i završila nastup. Si prihvatila izvinjenje? Pa prihvatila sam, Svakako. ali nikad joj više ne bi pevala. Dobro. Pozdrav za gospođu. Dobro. A mužu? Pa pozdrav cijeloj porodici. Sad može mužu i radi. Sad su zajedno, Sad verovatno. radi i mužu mogu da čestitam. Ne, bož sad čuvam. A kaži mi, kako ti stoji pink kosa? Jesi gledala posle toga? Pa pazi, bila sam toliko nervozna i ljuta da u onom besu nisam gledala kako mi stoji pink kosa. Stvarno si bila uneređena čoveče ako ne gledaš kako ti izgleda kosa u svakom trenutku. Jes. Hvala Ali ti puno. isplatilo se. Jel jeste? Ajde samo reci za pesme, znači... Pesme, da, uskoro nove pesme, uskoro nov projekat, tako da očekujte nešto interesantno. Sad mi reci, na nemačkom gledamo se u petak u 21 čas. Molim? Da najavimo, uzeti samo taj glas. Vidimo se u petak u 21 čas. U 9. Gledamo se, našim gledalcima. U 21 čas. U 9, može u 9. So, liebe Zuschauer, wir sehen uns am Freitag um 21 Uhr. Bis bald. Aj, opet, ja sam otvarala usta. Hoćeš opet? Da, aj ću da otvorim usta. Aj ću snimaj mene. Moraš sporije. Sporije, da. So, liebe Zuschauer. Ajde, so liebe Zuschauer, možeš A baš izgledaš poremećeno, znači nemoj. Pa ne moram da kažem, dragi gledalci. Ne, kažem njoj, da kažem. Može. So, liebe Zuschauer, wir sehen uns am Freitag um 21 Uhr. Bleibt dabei und schaut uns. Ko zna što ti rekao ovo blajb, nisi sigurno što znači. Ja tebi, bez obzira. Budete tu i gledajte nas, pratite nas. I blajbajte. To je tele. Hoćete opet? Ne, dovoljno. Nema više, brate, moramo da bipujemo. Šta god da je rekla, i mi tebi, to je najvažnije. Hvala ti puno. Bilo nam je sjajno, baš mi je drago da smo se videli i nadamo se da se sljedeći put isto vidimo sa još nekim boljim povodom. Sa malo boljim temama. Daću vam ja nešto da gremi malo. Da. Znaš što možeš da daš Nemojte materijala? ovim debilima, šta ovi debili, ovo ništa. S nama treba nam meso, Maco. Ma mesa ima koliko hoćeš. To ti kažeš, samo treba da ga daš. Mesar je, pune mesare mesa. Koliko hoćeš mesa. Tako da hvala ti što si izdvojila vreme i došla da gostuješ kod nas u emisiji. Nam se da ti bilo okej, sve okej. Naravno. Hvala i vama na pozivu. Kod vas uvek rado. Ja vas obožavam. I mi tebe. I gledam vas uvek, pratim vas. Hvala vam. Bilo mi je odlično. Zvezdana ti? Također. Kako ti je delovala? Super. Prirodno, lagano, odlično. Pa kome ja ne delujem super, mislim, ljudi? Pusti da te hvalim, čekaj, polako. Da, budemo realni. Budemo realni, da. A kad se pojaviš, stvarno, hodajući skandal. Bomba. Hvala ti još jednom, hvala i tebi, Zvezdane. Hvala i tebi, Nevena. Hvala i tebi, Miljana. A za sve gledalce koji slučajno nisu ispratili večerašnju emisiju, uvek je mogu pogledati na YouTube kanalu Hype TV-a i pratimo se na svim društvenim mrežama Facebook, Instagram, TikTok, Tric. Nikako ne zaboravite da pratite ekskluzivne vesti na portalu Hype TV RS, pratite bosanski kanal Hype TV BiH i vidimo se sljedećeg petka u isto vreme. Ostanite uz nas. Ajmo na ferku, voziš. Ajde na Dobro, ne. Na ferku, a? Nismo ista kategorija. Nemo da te zategnem jednom. Ali reci tako da trebam za promo, aj kaži. Kaži trebam za promo. Posljednja rubrika. Idemo na... Sad poravimo samo. Idemo na posljednju rubriku za večeras, a to je što... Čekaj. To je zbog šljokica, Kaća, veruj mi, u buduće samo... Prvo pitanje. Zagrujujemo. Man bre! Izvini. Neka. Pa naravno, jer smo već snimale i već je rekao da biti za dajte. Dobro, okej, nema me zajte.